Uživajte kao nikada do sada. Za sve ljubitelje terenske vožnje i prirode. Idealni u svakoj prilici. ATV vozila vrhunskog kvaliteta i dizajna. Garancija 2 godine. Za pravna lica i poljoprivredna gazdinstva povraćaj PDV-a. Posjetite naš salon skutera i ATV vozila u Beogradu. Lazarevački drum 17. Izašla je iz štampe knjiga Derbi autora Dragiša Kovačevića. Sećanje junaka i tragičara najvažnije utakmice srpskog fudbala, priče sa terena i slačionice, uspomene, anegdote i legende o derbijima i igračima čiji se potezi, driblinzi i bravure prepričavaju i prenose sa kolena na koleno. Knjiga Derbi prodaje se u objektima Moj kiosk i putem interneta. Evropska unija. Daleko je Amerika, daleko je Rusija, daleko je Kina. Geografija je odredila da mi budemo u Evropskoj uniji. Naravno, Evropska unija nas neće nešto lako da primi, ali mi tamo pripadamo i mi ćemo biti u Evropskoj uniji. Ipak je Evropska unija. Mi smo evropska zemlja i prirodno je da težimo toj vrsti udruživanja. Dobro, ovaj moj stav verovatno je posledica i činjenice da sam ja 27 godina živeo u Evropskoj uniji, u Španiji konkretno. I koliko vidim, Srbija je opredeljena za članstvo u Evropskoj uniji i nadam se da će jednog dana i dočekati da bude punopravni član. Partizan uvek, od malena Partizan i to je i danas tako. Oba. Partizan iz Brisla 1966. ono protiv Reala. Zvezda protiv Borusije u finalu Kupa UEFA 1979. Zvezda u Bariju 1991. prvak Evrope. Košarkaši Partizana u Istanbulu 1992. prvaci Evrope. Dakle, oba kluba kada je međunarodna scena u pitanju i predstavljanje Srbije. Volim ćirilicu, pišem latinicom, lakše mi je. Naučio sam inače rukom dosta retko. Pišem na kompjuteru i to je latinica. Opet oba. Štampana slova pišem latinicom, pisana ćirilicom. Ne pravim razliku. Poštujem ćirilicu koja je tradicionalno srpsko pismo, ali za komunikaciju sa svetom, za strane jezike, neophodna nam je latinica, tako da to gledam kao jednu prednost korišćenje oba pisma i meni je apsolutno sve jedno da li čitam ili pišem jedno ili drugo pismo. Televizija, brže je. Kada mi trebaju vesti iz sveta, pratim agencije, ali televizije uglavnom. Pa preferiram štampu, s tim što naravno priznajem sve prednosti televizije zbog slike, zbog brzine, ali volim i dalje da kupim novine, da ih prelistam. Od malena sam ih čitao, nekako uvek od poslednje strane, od sporta ka unutrašnjim i prvim. Tako da i danas imam tu naviku, kupujem svakodnevno 2 ili 3 novine, ali naravno gledam i televiziju i poštujem oba medija, mogu da budu i komplementarni, tako da svako treba prema svom nahođenju i svojim kriterijumama da se opredeljuje. Ja nisam na društvenim mrežama, ali pratim društvene mreže. Nemam svoj post ni na Twitteru, niti Facebook nalog, niti Instagram, ali pratim društvene mreže i društvene mreže su sada najbrži sredstvo za informisanje, do duše i najbrže sredstvo i za dezinformisanje. Ali uglavnom pratim, na društvenim mrežama se vide svi trendovi, brze reakcije na svaku informaciju i mislim da su one na neki način opsednule svet i one su polje informisanja budućnosti.
ne koristim ni jednu društvenu mrežu, jednostavno ne usuđujem se da se upustim u to, jer i onako mi je ponekad dan kratak, ako još budem morao da se bavim Instagramom, Facebookom i ne znam čime još, bojim se da bi mi nedostajalo vremena. Koristim i mail, koristim internet, ali se ne bavim društvenim mrežama i mislim da će tako i ostati. Naravno, poštujem one koji imaju drugačiji stav i drugačije gledaju na to. Sve ono što je važno neko objavi na svom Twitter nalogu, pa drugi mediji prenesu, tako da uspem da saznam ako je to nešto baš bitno, ali mene na društvenim mrežama još uvek nema. Domaća muzika, strani film, to je ono što volim, i to stara muzika, to je ta stara kosovska muzika, stara narodna muzika, džez, sve to što sam na neki način kroz život slušao, to je ono što volim, a filmovi strani, naravno, bolja produkcija od domaćih filmova. Pa osnovni kriterijum je da je dobar film, da je dobra muzika. Preferiram evergreen period, dakle one večne melodije. U mojim kolima na radiju je stalno nostalgi. Kažem, nemam neki prioritet, važno je da je film dobar, gledljiv, da malo odvuče pažnju od nekih svakodnevnih preokupacija, da malo relaksira. A isto važi i za muziku, koja može da pomogne da se čovjek malo opusti i da uživa u lepim glasovima i večnim melodijama. Uvek Grčka, bolje more, bolja usluga, bolje se osjećamo u Grčkoj. Španija. Iz razumljivih razloga, s obzirom da sam tolike godine proveo tamo. Bio sam naravno i u Grčkoj, ne mnogo puta. Više volim u Grčku da odem onako, ne na odmor, nego da obiđem malo Atinu, prijatelje koji tamo žive, kulturno-istorijske spomenike, naravno i po neku plažu u Vuljarmeniju ili u Glifadi, ali na letovanja ne idem u Grčku, a ne idem, boga mi, ni u Crnu Goru. Nisam bio od 92. godine na, a ni tad nisam baš bio na letovanju, radio sam onaj meč šahovski Spassky Fischer, onaj remake, pa pošto je bio u Budvi, odnosno negde oko Budve, bilo je naravno i kupanje, ali volim crnogorske plaže, peskovite, lepe, ali kažem, iz razumljivih razloga, volim Španiju. Vernik, ja sam vernik i ja redovno idem u crkvu, ja poštujem te kanone, trudim se da ne povredim nikoga i mislim da je to na neki način neki osnov vere. Da ne pomislim zlo, to je najvažnije. Ateist koji poštuje vernike i sve one koji veruju. Gde god sam u prilici, obilazim crkvu ili crkve, pa i katedrale, naravno, pre svega kao kulturno-istorijske spomenike, naravno u velikoj meri vezane za religiju, ali treba videti i arhitekturu i slikarstvo i one vitraže i tako dalje. Tako da ponavljam, ateist koji poštuje vernike. Rekreacija uvek. Bavio sam se sportom u ranoj mladosti i dalje se bavim sportom, dakle uvek rekreacija. Naravno, ne izbegavam kafanu po svaku cenu, ali pre svega rekreacija. Pošteno govoreći, kafana, mada rekreaciju imam u stanu pošto vozim kućni bicikl, ali volim da odem u kafanu, da vidim prijatelje, drugare, da malo razmenimo misli na aktuelne teme, da pričamo o svemu i svačemu. To je obično negde oko podne, ređe uveče, tako da ako moram da se opredeljujem, kafana.
Pa domaća hrana, to je, odrastao sam na toj domaćoj kuhinji, domaća hrana. Kad sam gladan, onda je to domaća hrana. Pa ne pravim neku veliku razliku, volim mediteransku kuhinju, što je još jedna posljedica mog dugogodišnjeg boravka u Španiji, dakle, puno morskih plodova, puno zeleniša, ali srpska hrana, kogod je od mojih prijatelja i Španaca iz drugih zemalja dolazi ovde, nikada nije imao ni najmanju primedbu. Srbija je poznata po dobroj hrani, tako da uopšte se ne žalim na srpsku kuhinju, toliko je raznovrsnih specijaliteta, ponuda je ogromna, tako da čovjek treba da bira ono što je u skladu sa njegovim godinama, njegovim zdravljem. Naravno, naša hrana je ponekad previše masna, previše kalorična, ali valjda zato i previše ukusna.